Gdje ste broj ljudi, Branko, dobrodošli u novi video na kanalu. Ovo je prva sezona solo preživljavanja. Snimao sam ja ovo malo pre i ubilo me nešto. Tako da ovo je jedno što sam radio, nisam htio da vam snimam ono dok idem vamo, zato što smorije. I opljačkao sam bio selo, ovo odijelo i ovo što vidite, ovaj krevet, sedlo, to sam tukro od njih i hranu i nešto me je bilo ubilo i nakon toga mi je snimanje odmah prestalo. Mislio sam da sam završio taj video, teo da ga editujem i onda sam se setio da nisam uopšte ni došao do teme. Treba da završim kuću i da napravim stvari od toga. Tako da ljudi, da stavimo ovo. Krevet. Ja ovo da sklonim ovo kamenu. Kuća treba da bude široka 3 bloka. Napravim lopatu. Ljudi, sutra ću staviti nekog stvari ovdje. Ovaj kamp, ovo, clay, cobblestone seeds, iron. Ljudi, prespavam. Ljudi, našao sam ovo mjesto pod lagune, zato što sam mislio da ću praviti tu neke stvari i to. Stanite ljudi, šta da radim kada čak da neću igrati, vi mi zapustite na Instagram pa pišite ugasili smo u komentare. Pišite šta da uradim s ovim. Ajde napravim vrata. Vrata idu tu. Ostatak je tu, to drvo tu, to drvo tu. Ljudi, još malo bi treba, da, stickenzi i cobblestone. Daj mi stick, daj. Ne treba ništa od toga, ne treba. Trenutno ništa od toga ne treba. Meni treba da napravim stvari od kamena. Ajme, kamen sort. Gotovo. Treba pickaxe. Gotovo. Pickaxe. Taman. To je to.
meni. Ajmo, pošto će mi trebati dosta. Kako sam tamo zapravo vrata sam sebi. Hop. Iron. Oh. Thank you, Pepper. Ljudi, mislim da će mi creeper ovoliko. Kapica. Ljudi, neka ovo ovdje ovako ravno, možda ćemo graditi nešto tu. Vidjet ćemo možda... Držimo krave, ili čekaj. Baš pauka. Poravio sam. Volim ovu verziju Minecrafta zato što sad ako nađemo ove bobice jeste da vas ubijaju kad stanete u njih, ali čaj, možemo li dobiti pile. Opet. Ovo je bio preblizu kuće. Mi smo onako došli ovdje na farmu. Jepnije odrvo. Letite drvo energiju. Kuću da vidim da li mi je oštetno. Ljudi, tu ćemo mi kad dole napraviti runik. Oblastak tu, voda tu, ovo tu, stikovi tu, zemlja. Iron, tako, rotačnost tu, to drvo i drvo tu. Jeda i hrana tu. Oda. Treba mi malo drveta. I ovaj stari pik ćemo da ispečemo. I ova dva stika.
ispekče sve to, pa ćemo tek onda staviti iron nek se peče. Onda ljudi, ja ću sad odem ovdje, uključim to. I vidimo šta mi je potrebno za ovu bržu pećicu. Iron, malo toga, a za ovu smoker ili blast furnace. Mogli bismo ovaj blast furnace. 1, 2, 3, 4, 5, taman. Imam ovo ću vidjeti. I furnace imam. Kako te da nabavim ovaj kamen? Ovdje. Izgradnju te je kamen. Nego ovo. Ali to meni trenutno ne treba. Ne treba, ja se od ovog pravim, ne. To je jedno totalno drugo. Ljudi. To. Šta meni treba? Ne treba ovo. Ništa ljudi, saznaću ja to kako se pravi. Treba mi još stvari da ispečem drveta. Ja ću pauziram ovo video. Ok ljudi, to me je zvao rođak u vezi onog preživljavanja što je bila najava. Treba on danas da dođe, danas će izaći sigurna epizoda. Brnite se. I sam je mrak. Mrak. Sada će se ispeći ovo drvo, ugalj, drvo, šta je? Do sutra. Još je. Ajde požuri. Još jedan. 7 tih. Daj mi nazad. To tu stavim. I jedno drvo. Treba da uzmemo iron. Da ljudi, dok se ispeče, barem jedan iron mi treba trenutno sad. Ovo ostalo mi ne treba više. Imam 5, ovo ću ispeći kasnije. Ovo stavimo tu. Treba mi onaj kamen. To još nisam našao kako se pravi. Sad ću ja samo na brzinu. Okay. Može li to ovako da se napravi?
Nije ništa, vratit ću ovaj, treba mi samo 4 ova. Da uspečem da vidim da li može da se pravi od onog stila. Ako ne može, naći ću. Daj. Ja mislim da ćemo ovdje da stanemo, pošto treba mi memorije, da izbacimo ovaj video i treba mi memorije da odem snimamo gore. Tako da čekamo samo da mi se ovo ispače da probamo da napravimo i završavamo video. Ili da napravimo onaj smoker. Ne, to nije to. Ovako se pravi sve ovako. Ovako kamenje možda će nam trebati. Ili ja ću ovdje da završim epizodu. Samo ne znam da nađemo ja ono drvo. Tako da, kako mi je rekao drvo da mi treba. Ovako. Da, to mi treba. Tik, oh cool. Oh cool. Oh. Da, oak. Ok ljudi, to je to od ove epizode, nadam se da vam se svidjela. Nismo nešto pretjerano radili u njoj. U sljedećoj epizodi moramo napravimo tu bržu pećnicu i da završimo. Ne da završimo, htio sam kažem završimo sezonu, ali ne završavamo prvu sezonu do 50 epizoda. Tako da vi ostavite like, share i subscribe da što pre stignemo do tih 20 subova. I vidimo se u sljedećoj epizodi. I